ono što bih vas htjela da pitam je vaše neko mišljenje o magiji. Šta je za vas magija i kako? Magija, da. Uopšte magija. To je nekako jedna od najinteresantnijih tema na ovom podneblju. To ste pravo. Imam dosta, ajde ovako, iskustva zato što svako drugo pitanje se odnosi na magiju. Mogu vam samo da kažem da bez obzira koliko u Jugoslaviji je popularna ta reč magija, ima države gde je ta reč sastavni deo njihovog jezika i kulture. Iznenadit ćete se Slovenije. Iznenadit ćete se. A zato što sam aktivan i u Sloveniji, to je totalna jedna obsesija magijom. Mala država. Italija. To je strašno. Strašno. Neko koliko se koristi. Koliko magije u opticaju. Bukvalno kao hleb. Znači, šta je važno u Italiji? Mama, ljubavnica, magija. To ide redom. Grčka, Španija. Znači, ti malo temperamentni narodi, sad Slovenci su u temperamentnim narodima u tom slučaju, imaju u svojoj kulturi magiju. Interesantno da pojam magije, uopšte pojava magije je uvek celoj zemaljskoj kugli. Nema nigde ni jednog naroda koji ne bi bio upoznat sa svojom sopstvenom magijom. Ima razne metodologije. Eskimi imaju svoju sopstvenu magiju. Ja bih u dve reči rekao uopšte kako je došlo do magije i šta je to magija. Da to nije babaroga koja samo sedi i plaši ljude. U par hiljada godina unazad magija je bila forma komunikacije. Ona se nije zvala magija. Su bile prirodne forme komunikacije. Znači, način korišćenja energetskih potencijala, kako da komuniciraš iz tačke A u tačku B. Niti telefon, ni televiziju, jasno, da? Sad, uz magiju su se ljudi pomagali, lečili, komunicirali, aboriđani do sada, ako žena zove muža kući, a muž je negde u šumi, ne koristi mobilni telefon, nego koristi najobičniji njihova metodologija magija ili mentalna kolebanja, muž se okreće i vraća se kući. On znak da žena ga zove. U suštini je to isto magijski ritual. Ona napravila nešto, plasirala mužu i muž radi po tim tuđim instrukcijama. To je forma komunikacije. I onda kad ta forma komunikacije se razvijala, u staro vreme razvijala se, ona došla do nivoa kad postala privilegirana, tako se kaže, jel? Ne prevaziđena. Samo visoka rasa počela da koristi to, počela da razvije. Da, privilegovana, izvinjavam, privilegovana. U starom Egiptu, na primjer. I onda su se razvijali svoje forme magije, kontrole društva, plasiranje, očuvavanje društva od disbalansa, disharmonije. To je bilo i u Grčkoj, i u Rimu, i u Egiptu, i minojskoj civilizaciji, tako dalje, tako dalje. Sada, u srednjem veku, ja kažem, počela ta na veštice. Hajka na veštice, lov na veštice. Kad katolička crkva krenula u bukvalno lov na veštice, zato što magija postala jednostavno sredstvo za komunikaciju za najobičniji svet, koji ipak nije imao niti sredstva ka lečenju, niti sredstva ka komunikaciji, potpuno siromaštvo. I razvijale se druge metodologije kojima čovek mogao sebi i drugima pomogne da živi, a istovremeno i da naudi. To je rađeno bilo u svakoj kući u srednjem veku. Nije bilo kuće koje nije koristilo magijske rituale da bi preživjela, da bi sačuvala, da ne bi se razbolela. Bila hajka na veštice, gde vi znate šta je bilo na lomači, i tako se iskorenila magija kao osnovno sredstvo za primjenu. Ona sa godinama, sa vekovima postala ekskluzivitet. Sada u 20. i 21. veku, vek je to kako samo počeo, u razvoju tehnologije, tehnološkom razvoju, sve je sada magija. Jer zovite to tako, mi sad imamo elektromagiju. Evo vidite, mi sedimo tu, razgovaramo, koliko stotina hiljada ljudi sada nas gledaju. Evo forma magije, uz pomoć opet prirodnih sredstva, da? Sada magija nije tako potrebna. Sada se magija koristi kao začin. Ona dobila imidž, opet kažem, babaroge, svi o tome pričaju, ima neki misteriozni, onako zatvoren neki začarani krug,
svi se plaše, svih to zanima i ljudi misle da svako koristi magiju, bar svako, u negativnom smislu da naudi ili ošteti nekoga. To nije sasvim tačno. Opet primjer koji obično privodim u ovom slučaju, kao ajkula. Svi se plaše ajkule, ako ajkula pojela čovječanstvo. Na godišnjem nivou ajkula napada 2-3 puta maksimalno na čovjeka i to samo u stanju kad je dovedena do toga, inače izbegava, plaši se čovjeka više nego što čovjek se plaši ajkule. Ali mi mislimo da ajkulo samo traži nas po celoj Srbiji samo da pojede. Gde ljudi, na primjer, imaju mnogo više oštetu od obične pčele i ose. Stotinama hiljada godišnje umiraju ljudi od toga. Ali za nas pčele su super. Ne kažem da su ružne. Hoću reći, to je neki imidž koji se stvara. Sada, još jedan element vezano za magiju. Jeste, uz magiju može se uticati na čoveka. Ali, postoji bela, crna magija, to mi znamo, jel? Bela to je dobro, crna to je loše. Ja ću vam reći ovako. Pomoći čoveku mnogo lakše nego oštetiti tom istom čoveku. Logika je jako prosto. To je kao plivanje uz reku. Ako ti plivaš uz reku, a reka je imunni sistem, metabolizam koji stalno radi na očuvavanju sistema, tebi ne treba mnogo snage. Ti ideš uz tok. Sada, oštetiti sistem, ti ideš protiv. Tebi treba 10 i više puta više, znanje, snage, da ti postigneš postavljeni cilj, nego obrnuto. Tako da kad nekom kaže, to sam čuo, znaš, ovo je crni mak, on radi loše, kažem, to je kompliment. Taj čovjek možda nešto sitno, onako blago naudi nekome, ali obratite pažnju. Sad, i da crna magija ima svoju štetno delovanje, ona mora da nađe za to adekvatno tlo. Isto jedan primjer. Naprimjer, porodica. Brat sa bratom nikako ne mogu da nađu zajednički jezik. Standardna, banalna priča, vezano za stan, kući i tako dalje. Šta se tu događa? Konflikti. Mesec, godinu dana, 2 godine, ljudi ne razgovaraju. Znači, i jedan i drugi u napetom ovakvom stanju, destrukcije sistema, emocionalna napetost, organizam počinje da pada zato što po ceo dan, 24 sata, samo negativne misli o ovom, umjesto da se bavi čovjek sa sobom, on se bavi sa nekim. Znači, ti za godinu dana imaš u stvari polubolesnog, slabog čoveka. Je li tako? Destrukcija nastala. Ako tlo adekvatno, onda bilo kakvo kolebanje možda će ekstra oštetiti situaciju. A ako čovjek kompletan, harmoničan, izbalansiran, sve mu radi ko sad. Nek rade magiju kako hoće. Ona nema gde da uđe. Tako da, magija postoji, da li se primenjuje intenzivno. Šta se radi, o kvalitetu primjene, ja ne verujem da, ja lično nisam vidio ni jednog crnog belog da bi rekao, ovaj čovjek stvarno na nivou i odlično zna šta i kako, zato što moraš da poznaješ prirodne mogućnosti, svoje sopstvene mogućnosti i mogućnosti tačno onog objekta gde se to primenjuje. Toko mogu da kažem o magiji.